Danas počinje raspust i za osnovce i za srednjoškolce. Zbog tragedija koje su potresle društvo, vlada je odlučila da se školska godina završi dve nedelje ranije. Vrata škola ipak ostaju otvorena do 20. juna za one koji bi da poprave ocene, ali i za učenike na dopunskoj nastavi u slobodnim aktivnostima i produženom boravku. Vršilac dužnosti ministra prosvete Đorđe Milićević izjavio je da postoji zakonsko uporište da se školska godina završi dve nedelje ranije. Naveo je i da nije reč o ishitrenoj odluci, da se ocene zaključuju 6. juna, ali da nastavnici predlažu zaključenje ocena i s tim upoznaju roditelje i učenike. Mi smo razgovarali na ovu temu sa starijim sugrađanima, ali i sa školarcima i da pogledamo i čujemo šta oni kažu. Za đake je definitivno dobro, a sad za profesore nisam sigurna baš koliko im to odgovara, posebno za ove sad koji završavaju 4. godinu i 8. razred, svakako je njima baš i ne odgovara, najverovatnije. Neki utisak i dobro i loše, na primjer, koji mi momci koji imamo da, kako zove, popravljamo jedinice, baš i nije najbolje, a za ove koji imaju petorke i to je super. Meni ovo više odgovara zato što sad su trebali da slede dosta baš kontrolnih koje bi mi možda i spustili prosek. Imat ćemo više vremena, više raspusti, tako. Šta ti kažeš? Isto. Da, imat ćemo više vremena za raspusti, realno meni odgovara. A oni koji imaju da poprave ocene? Da, eto, ja sam jedan od njih, to mi je malo problem, ali sviđa mi se ovo što su stavili do 20. da možemo da idemo. Da, evo to, a kad sam ja išao u školu, meni bi bilo super da smo ranije otišli. Po meni to je loša odluka, zato što je doneta nekako naglo, čini mi se nepromišljeno. Tako se nekako u posljednje vreme donose odluke kod nas. Svi smo u čudu, ja imam dva đaka. Koji su razred? Jedno je prvi gimnazije, jedno peti osnovna škola. Kakva je situacija oko njih? Pa dobro, ovaj mali se raduje, on je jedva čekao raspust, ali nisu stigli da pređu sve gradivo, nisu deca stigla da odgovaraju, da poprave ocene.